Posetioci Winterfesta imaju priliku da kupe neke retke i vredne stvari, knjige, igračke, nakit kao i domaću hranu. Vašar se održava u centru na prostoru Malog Korzoa. Zahvaljujući se gradu Subotice i gradskom veću, izglasano je u rebalansu budžeta još za prošlu godinu da određena sredstva za nabavku 20 komada novih drvenih kućica koji vidite da su još lepše nego što su bile. Vašar je organizovan u srednjovekovnom stilu, po uzoru na evropske gradove. Winterfest u svojoj ponudi ove godine ima mnogo proizvoda u etno stilu. Mislim da je lepo organizovan, pogotovo što nam gospodin Bodrogi, direktor, rekao da imamo te nove kućice koje su u nekom skladu urađene, malo u tom nekom etno stilu i da su tu predstavljeni neki proizvodi starih zanata koji se možda neko seća, neko ne seća. Beli vašar, divno, jako mi se sviđa zato što konačno ima nekih lepih stvari, stvarno su jako vredne, jako su lepe i stvarno svako može za sebe da nađe nešto vredno, ne tako jako skupo, ali stvarno konačno nije nešto ono plastika, ovo su ručni radovi. Na otvaranju Winterfesta priređen je prigodan muzički program Mađarskog kulturnog centra Nepker pod nazivom Zimska svetkovina. Winterfest će biti otvoren svakog dana od 9 do 21 čas do 14. januara 2013. godine.